Zaigrali momci na poselu. Zaigrali momci na poselu. 1, 2, 1, 2. I 1, 2, 1, 2, ne možemo te da se sveš. Ajde, Lazo, snimaj to lepo tamo za ljude. Evo, da pozdravimo sve švajcarske dijaspore i ove druge. Posebno pozdrav za Belca i našeg gleda Slobu. Gotovo ću padnem u nesu. Završi.